žena v kerepče ne čute. I ti si dalje tu. I on to radi da bi sprnje više, ne. Sjećaš? Jedno opšte tamo u hodinu, hotela su napušili kao... Reci mi šta je bilo sad, please tell me. Za? Nenade, e? Da ti ostavim da jedeš. Pa može nešto. Može, ali idem prvo da očistim ovo, da sredim. Postavi tu hodnik pa ću da uzmem. Neću hodnik ovamo pa mi pozovi da ti dodam. Dobro. Idem da očistim tamo pušili, one pikavce napravili, jel? Ko? Ma nemam pojma, kogod uđe tamo puši. Puša, ja, kad je žurka kao toplo. Ovo sad kaže, zanimljeno, šta je bilo? Ma ne, uzela nešto me provocira, to me provocira da te ne diram, te ne diram. Da baca na tebi ovako da se ne vidi? Non stop, non stop. Baš i ono kad dođem, razumeš, gde god dođem tamo da sipam na aparat. Non stop je to, razumeš. I šta ti govoriš, šta ga povijem? A ništa, ba šta, sve isto. Ne volim ja te, brate, ja, jer ti znaš da ja nisam, mene ovo ne zanim, druži. Sada ja si igram reality i sve ostalo, razumeš. Nemoj, rekao, nemoj da si igraš sa mnom, brate, rekao sam ih hiljavu puta, imaš njih 50 pa si igraj s njima, brate. Ne volim ja to, brate. A čekaj, a ti, ja stvarno, sad sam ozbiljan, ne zajebam se sad ovo kad postoje pita, jer sam vidio čemu se radi. Da bi ti bio sad, jel bi ti ne bio, jel... Kad bi se ono, kažeš ono, ono je tvoje te neke, kako se zove, ti kako je vidiš, šta treba da radi u životu. Kad bi tako se ponašala kako ti misliš, ili bi ti bio sa njom? Da, ali kad bi bio siguran da više ne bi bilo došlo do ovog i sve ostalo. Ali to je, znaš koji proces sad i sve ostalo. A koliko puta se ona, da kažeš, vraćala, zove i pa došla do tebe? Dva puta. Prošli put jednom i dva puta, sad tri puta. I nikad joj nisi prebacio, na primjer, kad se pomirite, što je bila sa Zolom? A što misliš da je ona sa njim? A? Ne znam, brate. Ne znam. Ona ima...